Deo za jednostavno i profesionalno pravljenje kvalitetnih ponuda je u delu internet ponuda. Znači, modul za kreiranje ponuda i upravljanje klijentima. Jednostavnim klikom na podvučeni deo uđemo u opcije. Ovde vidimo sve ponude koje su pravljene. Ovde sada imamo deo za kupce. Možemo da napravimo novog kupca ili da nekog postojećeg dodajemo nove ponude ili ažuriramo. Ovde je spisak svih ponuda, gde vidimo da u toku imamo 88 ponuda, završenih su 146. Moj cenovnik, to je sopstveni cenovnik u kome se nalazi, evo vidimo ovde 158 proizvoda koje svaki instalater može da doda u svoj sopstveni cenovnik. Lunatronic cenovnik je praktično zvanični Jablotronov cenovnik za Srbiju i tu se nalazi 257 artikala. Sledeća stavka unutar cenovnika je sopstveni kompleti proizvoda. Znači, svaki instalater može jednostavno da napravi komplete koje najčešće prodaje i ugrađuje i da onda jednostavno jednim klikom izabere ceo komplet. Obrasci za ponude, obrasci za ugovore i za protokole, to su sve mogućnosti da vi sami prilagodite već gotove obrasce koji su napravljeni na srpskom jeziku sopstvenim potrebama. Znači, ako hoćete da se razlikujete od ostalih, sve možete da promenite jednostavno i prilagodite sebi. Ok, kako izgleda napraviti novu ponudu? Jednostavno izaberemo opciju. Izaberite novu ponudu, upišemo ime ponude, šta nudimo, mi ćemo ovde da napišemo probna ponuda i ako ćemo novog kupca da koristimo, kliknemo jednostavno na novog kupca. Ako ćemo koristimo nekog postojećeg, onda možemo da izaberemo sa liste. Znači, možemo da izaberemo sa liste i kažemo recimo test kupac i evo ga test krajnji kupac sa popustom za instalatere ili recimo ovaj test kupac i tu dobijemo sve podatke koje smo već ranije uneli za postojeće kupca. Sada je potrebno još samo da izaberemo koju liniju proizvoda koristimo, ovu Azor koju retko koristimo, ovo je Oasis Ja80 sistem, to je praktično prethodna generacija, ali i dalje potpuno raspoloživa, vidjet ćete kasnije koje su razlike, i Jablotron 100 koji je najčešće korišćen sistem. Jednostavno kada smo izabrali liniju proizvoda, onda nam se omogući opcija napravi ponudu. I ponuda je prihvaćena, ovde piše da je probna ponuda, varijanta je broj 1, ova varijanta je u toku. Znači, sve je ovde jasno, podaci za kupca, možemo da menjamo ime varijante i PDV ukoliko ima različitih, osnovice za PDV kod nas nema, možemo da izmenimo opet ovde ime ponude ili možemo da izbrišemo ponudu. Jednostavno šta je potrebno da kliknemo da dodamo stavku, jer tako pošto ovde nemamo ničega, dodamo stavku i sada nam se otvore nove mogućnosti da dodamo neki od Jablotronovih kompleta već koji su gotovi ili da dodamo neki komplet koji smo mi sami dodali samo za nas ili da idemo stavku po stavku koja je, da kažemo, osnovna varijanta. Mi ćemo sada da pogledamo kako to funkcioniše. Ovde imamo druge mogućnosti da dodamo neke stvari koje nisu u cenovniku. Znači, rad, ugradnju, montaža, programiranje, druga materijale. I ovde na kraju nam je popust koji možemo da damo ili u apsolutnom iznosu u valuti ili u procentima da kupac krajnji bude zadovoljan jer je dobio dodatni popust. Idemo mi stavku po stavku, stavka u cenovniku i sada možemo bilo direktno da biramo ovde artikal koji želimo. Ako ukucamo ovde recimo PIR, dobit ćemo odmah sve PIR senzore, znači IC senzore koje imamo. Ako ukucamo recimo sirena, to je za opciju kada niste familijarni sa modelima, dobijemo sad ovde sve sirene koje se nalaze u sistemu. Znači, to je jedna varijanta, a druga varijanta je da izaberete prvo praktično tip uređaja. Da li hoćete alarmnu centralu ili module za komunikacije ili tastature ili detektore i tako da li vidite po grupama proizvoda. Znači, kako je kome lakše, tako može i da radi. Recimo, izaberemo ovde alarmne centrale i sada da su vam ovde artikli, imamo sve alarmne centrale unutar grupe Ja100. Tu je i interfejs za alarmnu centralu, tako. Recimo, ako izaberemo alarmnu centralu Ja101,
dobijemo odmah automatski cenu za krajnje kupca. Unesi i dodaj sledeći, evo ovde smo već dobili alarmnu centralu i njenu cenu za krajnje kupca. Sada možemo da idemo dalje, možemo da izaberemo sa, kao što smo malo pre rekli, neki peer senzor, možemo da izaberemo recimo adresabilni peer detektor pokreta, možemo da kažemo mi hoćemo da koristimo recimo 3 komada, unesi i dodaj sledeći, tako dalje. Sada možemo da kažemo sirenu, kao što smo malo pre probali, to su sve razne sirene, recimo adresabilna sirena sa panic tasterom, evo jednostavno izaberemo nju, a možemo i ako znamo neku oznaku, znači imamo recimo ja 110A, vidite to je opet direktno skočimo na tu sirenu koju smo malo izabrali. Znači imate maksimalnu slobodu u izboru. Ako hoćete bežičnu sirenu, da kažemo 150A, evo je bežična sirena sa akumulatorom, tu je njena cena i dodamo šta nam treba. I tako redom stavljamo sve što nam treba. Možemo da kažemo da dodamo ugradnja sistema, programiranje i ostali parametri, merna jedinica komada i cena možemo kažemo 99 €, unesi i dodaj sledeću i na kraju možemo da kažemo da ćemo da mu damo popust, nećemo u evrima nego u procentima, krajnji kupac može da dobije, možemo da izaberemo koji tip popusta, ali će biti ekstra specijalni ili inicijalni ili količinski ili za lojalnost, recimo popust za lojalnost, ako nam je neki stari kupac, možemo da mu damo 5% popusta. I evo, sad ovde imamo sve elemente, imamo ugradnju, imamo popust, ukupna suma, PDV koji se automatski obračuna i ukupan iznos. Šta je ovde vrlo zgodno i praktično? Što ako hoćemo da neki element izbrišemo koji nam ne treba, recimo ajde nećemo ovu varijantu, jednostavno kliknete na ovde crveno X, da li želite da obrišete ovaj artikal? Da. Onda hoćemo da premestimo, da ova sirena bude iznad peer detektora, jednostavno kliknete ovde i samo premestite ovako, držite mišem pritisnuto dugme i lako možete da premeštate svaku stvar koju hoćete. Još možemo jednostavno da menjamo količine, ako kliknemo na odgovarajući red, onda možemo da promenimo količine, automatski se promeni i cena, je li tako, i kliknemo na sačuvaj i to je nova ponuda. Znači, po želji možete da dodajete još odgovarajuće elemente. Kada ste završili, kažemo sačuvaj i to je sada specifikacija opreme koja se nudi. Da bi videli kako će izgledati ta ponuda, jednostavno kliknete ovde na donjem delu, ponuda u PDF formatu, znači što se koristi za štampanje. Kliknete tu i onda će vam kompjuter dati praktično automatski izgled finalne ponude u PDF formatu na vašem računaru. Evo ovde na dnu vidi se ime ponude koje smo dali. Kada to otvorimo, imamo predlog alarmnog sistema. Ovde se nalazi logotip firme koja je pravila ovu ponudu. Ovde se podaci nalaze o vama, praktično instalatorskoj kompaniji koje ste vi sami uneli. Ovde isto u footeru se nalaze podaci, adrese, broj, matični broj, PIB i ostalo sve što je potrebno. Ovde su podaci od Javlotrona. Kako izgleda ta varijanta? Ovde piše se dobavljač koja je instalater pravi ovu ponudu i podaci o kupcu. I ovde je sad jednostavno tekst koji je unapred preformatiran, na šta će sistem reagovati, čime je omogućen nadzor, šta se dešava za vreme alarma. Pored toga sistem omogućava bezbednost i pouzdanost rada i u slučaju nestanka električne energije, instalacija jednostavna, lako se može proširiti. Šta je ovde zgodno? Što sve ove tekstove vi možete lako da menjate. Obuka korisnika, jednostavna garancija je čak 5 godina za Jablotron proizvode, što je vrlo velika prednost u odnosu na druge stvari. Servis za vreme garancije i posle, sertifikacija, znači evropski standard N 50131. Ovde sad imamo detaljnu ponudu sa, da kažemo, imenom i prezimenom i opisom kratkim svakog od ovih modula. Zaključak, reference,
možemo da kažemo, su svi objekti delegacije Evropske unije Srbiji koriste Jablotron alarmne sisteme koje je na tenderu međunarodnom pobedio. I na sledećim stranama, znači, se nalaze fotografije i detaljni opisi svih ovih elemenata. Evo, znači imamo alarmna centrala, kako ona izgleda sa prijemnikom bežičnim, adresabilni PIR senzor sa kratkim opisom, adresabilna spoljna sirena koja ima u sebi i panic taster koji može da se koristi ili da se ne koristi u zavisnosti od softverskog rešenja. Znači, za par minuta ste napravili profesionalnu i detaljnu ponudu koja je razumljiva svakom korisniku i koji će na osnovu toga da shvati da ste vi kao instalatorska firma ozbiljni i da možete kvalitetno da rešite problem njegove bezbednosti. Kada ste zadovoljni kako izgleda ova ponuda, znači sada još uvek možete jednostavno da je menjate šta god hoćete, kada ste završili, kažemo završi varijantu. I evo sistem sad nam kaže ova varijanta je završena, ali ponuda još nije poslata. Vi možete da pošaljete ili ručno da oštampate onaj PDF koji ste napravili i onda kliknete ovde označi da je poslato, ili želite automatski da pošaljete e-mailom, što je najčešća situacija zbog brzine, je li tako? Ovde je sada konkretni podaci, kom korisniku se šalje, možemo ovde da napravimo malo praznog prostora, je li tako, neki prazan red ubacimo, ovde one tekst ponude koju ste napravili i sad ovde možemo da dodamo i prospekte, znači bilo koji prospekt choose file izaberemo i kliknemo na pošalji i onda će on biti kao dodatak ovoj vašoj ponudi. Pošalji i poruku, i mail, ili tako, i automatski će ceo proces da se završi. Evo, poruka je poslata, znači sve ste završili jednostavno i praktično. Kad se vratimo u ponude, znači kada se ovo ažurira, vidite promena statusa varijante, broj ponude u kategoriju poslate. Jednostavno kad kliknemo ovde, vidjet ćemo da je ponuda završena i poslata je klijentu. Ako je klijent zadovoljan ponudom, jednostavno kliknete na odobrena i pogledajte sada nam sistem kaže da je varijanta završena, da je odobrena, ali materijal još niste naručili. Sada isto odavde, opet sve vrlo jednostavno i praktično možete da naručite i da izaberete recimo kao TXT format. Ovde možete da promenite još uvek količine, da dodate nešto i da oduzmete, ili da izaberete samo artikli od Jablotrona, da ne koristite ostale kao što su recimo gradnja sistema, tako to vam ne treba. I najlakše je da preuzmete kao TXT format. Sistem će da vam napravi odmah ovde jedan mali dokument sa svim količinama i sa nazivima i vi taj dokument jednostavno prosledite. Taj dokument prosledite svom distributeru, znači ili Lunatroniku, znači sve jedno, i taj dokument Lunatronika automatski samo prosledi Jablotronu i ceo proces nabavke je završen. Znači sve je automatizovano i pojednostavljeno da niko ne radi prazan hod. Normalno u 95% slučajeva sva roba je na stanju u Lunatroniku, ali uvek postoji varijanta da za neke veće količine da je potrebno. Ako smo ovde završili narudžbinu, kažete označi da je naručeno i to je ceo proces gotov. Vrlo jednostavno i praktično. Za dodatne varijante ćemo u drugom delu ovog uputstva. Hvala.